Zdravo i dobrodošli u još jedan video na Lilije Drogerije YouTube kanalu. Današnji izgled radimo Bourjois Paris proizvodima, a izgled počinjem Healthy Mix Clean and Vegan bazom za šminku. Ona je sastavljena od 88% sastojaka prirodnog porekla i lagane teksture. Zatim nanosim Healthy Mix serum rukama preko celog lica. Ovo je serumska podloga koja obezbeđuje 50% hidriraniju kožu, a 90% žena koje su je koristile ističe da koža izgleda sjajnije i lepše nakon nje. Ovaj veganski izgled nastavljamo i Healthy Mix veganskim korektorom, koji je sastavljen od 84% sastojaka prirodnog porekla, pruža blistavost i hidrataciju i pomaže pri uklanjanju znakova umora. Meni je rumenilo neizostavan korak u spremanju. Za rumene obraze vanvremensko Bourjois Little Round Pot rumenilo. Ovo je jedinstvena Bourjois tehnologija pečenja. Mislim da je većina vas već upoznata sa ovom poznatom teksturom. Dolazi sa mini četki u pakovanju i ima miris ruže. Slično pakovanje, ali ovog puta senka, Little Round Pot. Ova senka se veoma lako nanosi i može se nanositi kao vlažna i suva za različiti intenzitet. Nakon senke vreme je za usne. Za dnevni izgled danas koristim jednu neutralnu olovku. Nijansa je veoma uklopiva, a formula joj je prilično kremasta, tako da može da se nosi i kao karmin preko celih usana. Bourjois Brow Reveal, olovka za obrve, veoma precizna. Sa jedne strane mikrotanka boja koja se lako nanosi, vidite da mogu i svaku dlaku ponaosob da iscrtam, a sa druge strane nalazi se fini češljit. U poslednje vreme volim mačkaste oči, tako da ako ih i vi volite, evo jedna opcija za vas iz brenda Bourjois. Formula je likvidna, a četkica veoma tanka, pa možete biti baš precizni. Za kraj dnevnog izgleda, naravno, maskara. Ovo je Volume Glamour. Ja je za dnevnu varijantu nanosim u dva sloja. I evo kako to izgleda. A sada ću ovaj izgled transformisati pomoću par koraka u nešto malo više večernju varijantu. Dodajem i treći sloj maskare. Na jedno, naravno i na drugo oko. I pojačavam boju na usnama. Ovog puta jedna tamna višnja boja iz Rouge Velvet Ink linije. Nanosim je preko celih usana i vidite koliko ona odmah menja celokupni izgled šminke. Pojačavam isto rumenilo i evo koliko se vaša šminka može promeniti u samo par minuta. Puno vas pozdravljam, do sledećeg videa!